Dođi, Johnny, da te čujem i vidim. Zoran ima praksu, to je kao njegov neki izbor ko je bio dobar ili kome treba malo dati vetar u leđa. Ti si prošao utakmicu odigrao fenomenalno. On je to rekao malo pre. I eto tebe pored mene. Pre svega. Nisam te čuo, pobegao si mi. Nisam mogao da uđem, teo sam tebi da uletao da snimim. Međutim, otišli ste unutra, Zoran je bio malo nervozan. Pa da, naravno, trener je sa razlogom bio nervozan. Evo već treću utakmicu nam se dešava da imamo problem sa zagrađivanjem i defanzivnim skokom. U Beogradu je to baš loše bilo i domaćini su imali čak 23 skoka u napadu. Sad na utakmici, iako smo mi u neku ruku već imali dobijenu utakmicu, dozvolili smo im 3 skoka u napadu. To ne sme da nam se dešava, ovo treba da nam bude zadnja opomena i da obratimo malo više pažnje na taj segment igre. Na kraju krajeva mi smo tu utakmicu i dobili, moramo dobiti neku i tako lošu utakmicu da je nazovemo. Ali to je dobro da ima nekih detalja koji nisu bili dobri, a mi smo dobili. Jeste. Pa sad ja se pitam. Ne, naravno, bit će tu uspona i padova cijele sezone, mlada ekipa. Mi iskusni moramo to da održamo taj kontinuitet, mlađi moraju da nas prate, kod njih će biti mnogo većih oscilacija nego kod nas. Ali generalno, kao što sam rekao, moramo da obratimo na te segmente igre koji nam loše idu, to je taj defanzivni skok. Nemoj da otkrivamo to mnogo, sad će biti bolje. Dobro, bit će naravno, evo, treniramo već jako ove nedelje, iako nas je malo na treninzima, ali kako kažu, koga nema, bez njega se mora i može. Tu smo se skupili koliko nas ima, priključili su nam se juniori i eto, održavamo taj neki... Pa i u subotu ste imali kratak roster, Branić nije mogao, Đorđević otišao. Jeste, iako smo na neko neprijatno iznenađenje, Đorđe nas je napustio, još u četvrtak, to je 2 dana pred utakmicu, mi smo uspjeli da istreniramo, možda nas i to malo pomelo za ovu utakmicu, da odigramo jednu neku lošiju utakmicu, ali kao što ste rekli, iako smo igrali neku lošiju utakmicu bez neke energije, mi smo uspjeli da dobijemo. Takve utakmice moraju da se dobijaju tokom sezone, bit će ih još, ali moramo da dižemo formu i da odemo u Smederevsku Palanku da po ta 2 boda. To je grad gde sam služio vojsku i kad se kaže Smederevska Palanka nekako imam neku emociju, a to je grad gde si ti igrao. Jeste, pre... Evo, već 3 sezone ima kako sam ja bio član te ekipe. Znaš njegov mentalitet, sigurno da su se promenili, ali pretpostavljam da znaš, tamo je ambijent. Znam, pogotovo znam upravu kluba, to je ista uprava koji ja kad sam bio, igrači koji igraju tamo, znamo se od ranije, igrali smo jedni protiv drugih. Imaju iskusnu ekipu, taj Popadić sjajan šuter, Petar Šparović, već dugo godina čuvamo se po celom terenu, znamo se. Imaju 2 jaka centra i imaju tu tih domaćih igrača, naravno. Iako tabela govori drugačije, oni imaju skor 1-2, a ta 2 poraza su oba gostovanje, jedno je u Subotici i drugo je u Čačku protiv 2 možda najveća favorita za ulazak u ligu. Dobili su Proleter iz Zrenjanina na kući 30 razlike, tako da tabela ne treba da nas zavarava, pritom da mi imamo skor 2-1. Ali bez obzira idemo bez straha, idemo po tu neku pobedu da nastavimo ligu nekom mirnijem tempu. Cilj da budemo prva četvrtina. Jeste, naš cilj je da uđemo u play-off i posle play-offu to je mnogo lepša priča. Johnny, dobar si, pozdravi roditelje. Hoću, hvala puno. Sve napred sam. Hvala.